Pazi, ovo je svakidršna situacija u, kako se zove, na kartu. Evo, kao svaka. Imaju ovi neki kličnici. Evo, no, da se kada sam patio. Ima ovaj. E, ove možda, zato ove ja sam mogao da svaki ima, međutim nema. Ove ima sigurno. E, to. O. Da se ne bi ubeđen da svi imaju. No. Ne, za ovaj slučajno znam. E, to je prava informacija. Neko veze. A... Gledaj svatu. Sad se upalim svatu. E, a mi smo sladine svatu. Mi smo s čio. Važno bilo. Tu sam, evo me gore gledamo. Za šta, trebili su sad neke ove probni krubi se malo su izrašili na poređili su se i sad će se zašli da ste, pošto se ne imaju krub, nešto može ne imaju, nešto može ne imaju, i sad dobro su se poređili, došli su se ima, ima, evo, sad će početi. Poređili su od ono, mislim, ovo staze su se... Pa nije, tek sad početi kako je. Evo ga srčik. A to je, to je. Za leta, evo za... Bravo. Okay. Ovo je kot. I evo da. Ne umašim. Ne vredi iz koncerta sa se ne... Je, po ima suvozač. Stavio Ne,
Ti jebem. Vidim. Pa neće. Sjemo se da treba sebe staviti jako poljačno. Šta se znao? A, čekaš čuleta? Kule. Mi smo ovdje po nastavnici ovdje, kod staze.